Postoji stvarno širok spektar psovki s kojima bi mogao da opišem početak ove nove sezone 2026. Međutim, na mom kanalu nema psovki, sem kad kažem nešto loše u vezi IMT traktora, pa neki od vas krenete da žestoko branite čast našeg nekadašnjeg giganta u komentarima. Ali ok, to su komentari, a ovako u videu kažem toga nema, tako da probat ću na neki pristojniji i normalni način da opišem situaciju sad u oktobru. Pre 4 nedelje sam, otprilike pre 4 nedelje sam posejao detelinu na jednoj parceli. Prvi put u mojoj karijeri sam zaseo detelinu lucerku na jednoj od mojih parcela. I to negde posle 10 dana, 2 nedelje trebalo bi da nikne, jel tako? Ali evo, prošlo je 4 nedelje i ta parcela je iza mene. Kao što vidite, u stvari vidite i sami kako je niknulo. Jednostavno, ceo septembar, samo 22 litre kiše, pre toga početkom augusta je bilo neka kiša. Evo sad, koji je danas 9. oktobar, u oktobru još apsolutno nikakve kiše, možda tu po koja kapa, ali ispod 1 mm, ispod 2 mm. Tako da evo ga rezultat, ništa, možda 0,5%. Tako da ajmo da pokažem tih 0,5%. Znači neviđeni smo baksuzi ovdje u ovom delu Vojvodine, sredina Vojvodine i severno od sredine. Znači, ceo region je dobio kišu, samo mi nismo, dobili smo neki minimum. Znači, evo vam mapa, čisto da vidite kako su padale ove velike kiše koje su bile pre nekih nedelju dana, 10 dana. Eto tu ovaj crveni X mali, to je moja lokacija, znači samo je nas obišla i severno nas, tako da, haos. Tako da, evo ga. Parcela, ajde uđemo da vidimo da li ima barem nešto sitno da je niknuo. Prošli put sam kad sam izašao kao da sam video nešto, tako da ne vidim ništa. I korov, evo možda ovo tu, čak ni korov neće, ni korovu nije lako. Ok, ima malo pokorica, ali stvarno minimalna pokorica. Zato što nakon setve, pre 4 nedelje, odmah sutradan je pala kiša, nekih 12 litara. I mislio sam, ovo super, to je dovoljno je đavola. Em što se navatala pokorica ova, em što to se prosušilo odmah u roku od 2-3 dana. Jednostavno i pre toga nije bilo nikakva kiša. Tako da, to ništa nije pomoglo. Ja mislim da je čak nešto i pokvarilo, da je krenulo klijanje i onda je stalo. A isklijena semena sad u svojoj zemlji su prva liga, mislim. Dajte mi da izmerimo s onim mojim meračem famoznim parametre. Temperatura 14,3, to je dobro. Ajde vidimo vlagu, 30% treba za neki napredak. Evo 20%. Znači to je haos. Mislim što su semena od lucerke jako plitko, na santimetar i po 2 santimetara. Tako da tu je baš suva zemlja. Ali evo, ja mislim da je to. Evo je ovdje, znači ima pokorice, to je problem. I kažem, evo niknulo je neki, pa kakvi ni 0,5%. Ovo je zanimarljivo, ovo na nivou statističke greške, još manje. Tako da, to je to. Ali zato duva vetar, non stop i hladno, evo i ja sam malo prehlađen, vjerovatno me čujete po glasu. Sad je tu najveći problem što sam ja u ovu parcelu za ovu detelinu uložio neki 500 evra. I ja mislim da sam ja ti 500 evra bacio. Ako neko ima iskustva da ovako dugo nije tela detelina da krene,
i šta se posle desilo, nek napiše dole u komentarima. Mislim, ja lično mislim da tu nema ništa, neće biti ništa, ali ajde, nadamo se da možda ipak neko čudo se desi, ali napišite šta mislite, ako neko ima iskustva, koliko može deteljen da izdrži unutra bez nicanja, tako nek mi napiše. U suštini ovdje imamo dupli problem što neće da nikne i sad dalje propalo seme i sav moj rad i sve to što sam uložio, a druga stvar je ako nikne, ne znam da li će ojačati dovoljno do prvih mrazeva. Evo tu i tamo, ajde. Do prvih mrazeva da li će ojačati. Ja možda nikne, krene pa izmrzne. Jer evo sad je 9. oktobar. U novembru već možemo očekivati mraz. Tako da super, bolje od boljeg. Ništa. To je to, ajde da vam pokažem jednu stvar koja nešto bolje ide, gdje mi je pomoglo ovo su voća. Evo ga, jedina dobra stvar kad je pitanje ova suša, baš sam lako i dobro mogu da pripremim za ječan. Ovo je tanjirano, prvo iseckano s onim nazubljenim valjkom i onda samo tanjiračom prešao. Tako da lako je bilo pripremiti zemlju, tanjirača nije lepila ništa, što ja imam problem sa čistačima na tanjirači, kad je mokra zemlja onda mi se lepi, ali evo sad sam baš lako to pripremio, tako da jedino pozitivna stvar, znači lako je išlo, kažem, brzo i lako je išla priprema, čak i ono tamo gdje je kukuruz i tamo sam lako prešao sa tanjiračom, tako da to ću morati još da uzorem. Tako da to je jedino pozitivno u ovome. Evo i ovu parcelu čisto da vam pokažem kako sam uspio bez problema da pripremim. To je ono što sam prskao totalom protiv korova, evo kako je bilo. I evo kako je sad izgleda. Znači jedno što se osušilo bez ikakvih problema. Naravno i tu je suša doprinela. Ok, totalom sam ja poprskao, ali suša isto doprinela. Evo što sam lako istanjirao, ovdje će ići stanjak pa oranje, tako da kažem ovdje nije bilo nikakvih problema. Ali ovo je sitnica, s obzirom kakvi su problemi, ono što sam malo pre pokazivao sa deteljinom lucerkom, to će baš boleti ako je to sve otišlo u ništa, sve to uloženo. Nije ni to ni jedina stvar, evo i đubrivo nešto, kilavo ide nabavka. Našao sam neko đubrivo, ali nije baš ni neki izbor veliki, a i na ugovor nešto neće svi baš da daju i otežano to sve ide, ko da su se svi stegnuli nešto. I to mi dele nekako problematično, a mada ne znam još onako konkretno šta je pozadina cele priče. Onda također je došla vest da ćemo možda imati problem sa dizelom, sa gorivom. Ili će biti skuplji ili ga neće biti, nešto takvi problemi se naziru, tako da ali je krenulo 2026, ubilo se. Ali kažem, ono što sam pričao kod suncokreta, žetva suncokreta, teško je napraviti video da ne ispadne kao da nešto kukam. Tako da ja sam nabrajam koji su problemi na što treba da računamo. Ali kažem, mi koji smo posejali detelinu i uljanu repicu, kanda ćemo morati ponovo da te parcele da presejavamo, da sejemo, da obrađujemo. Ja sam razmišljao uljana repica ili kako se zove, ili deteljina s uljanom repicom, oni su definitivno loše prošli u ovom delu Atara, u ovom delu Vojvodine, tako da nije ništa niknulo ili je niknulo nekih ni pola, tako da to je još gore. Deteljina navodno nešto bolje izdržava sušu, ali ne može da doveka, tako da ne znam šta će biti.
Tako da već spremam taktiku za 2026. sezonu, znači krenuo sam već, evo, pričao sam sad kako je krenulo, ali nadalje taktika, znači ječam, 2 vrste ječma i šta će biti na proleće, kukuruz i suncokret, kako ću, koliko ću, od čega, to ćeš vidjeti, ali moram mnogo ozbiljnije, mnogo pametnije, znači nema više opuštanja ni sa čim, nema kulture koja je, evo ovo sezona je dokazala 2025. Nema kulture, ono da kažeš sigurno, znači sve je to jako nesigurno. Sad treba jako da pazim sa ječmom kako ću posejati, kad će kiša, trenutno evo 9. oktobar, ne vidim, apsolutno ne pokazuju napred. U narednih 2 nedelje ništa, nikakvu kišu ne pokazuje, možda tu i tamo ono milimetar, 2, 3 maksimala. Tako da haos, jako je velik haos. Tako da moramo mnogo pametni, znači nemamo ono što je bilo, to treba zaboraviti, ovo su sad neka nova vremena i totalno drugačiji pristup treba, totalno drugačiji, inače minus, nema smisla. Tako da ništa, verovatno će biti sljedeći video sa ječvom priprema i setva ječva, a probat ću da ubacim neki opuštajući video između neki traktor ili tako nešto, čisto da malo razbistrimo glavu, tako da vidimo se, ćao!